Zdravo drugari, pozdrav bombaši. Šta mislite, gde sam krenuo? Evo, dve lepe ruže za Raziju i Lunjaru. Sada je, upravo je počelo, znači to jest već ono je u toku otvaranje butika Luna Đo. I evo ja kao veliki fan Razije i Lunjare idem da im dam ovu ružu i pokušat ću onako srdačno da ih izgrlim i poljubim ono. Tako da eto, nadam se da će sve biti kako treba, ono, maskirao sam se lepo i to sve, i cilj mi je da se ubacim kao ono, kao veliki fan Lune Đogani, i onda kao da izgrlim Anabelu i Lunu i da im dam ovu ružu, i pa ćemo vidjeti kako će biti. Ajde pa se malo kasnije opet uključujemo. Crni bombarder. Bombarduje vaše misli, bombarduje vaše snove. Evo, stigli smo. Ovo je od moje drugarice Nataše i mene. Hvala, hvala. Puno hvala. I šta? Kako si slatka, dođi kod mene. Puno je nas. Evo, s mamom mora, malo sam starija od tebe, ali... Nabela,
Molim. Mali znak pažnje. Jo, hvala ti puno. Hvala, dragi. Ništa. Ćao. Ćao. Šta reći nego misija je uspela. Znači ovo bukvalno što sam sad uradio, to je bukvalno game over, brate, ali prešao sam igricu. Znači morate priznati da sam prešao igricu sa ovim klipom.